Ja sam non stop na kiseoniku 24 sata, ako negde i odem, tu je boca, znači, nju u kola idemo, mada ja retko gde idem, ako i odem negde, to je do lekara i to, znači, nigde, moj dan se svodi na moju kuću. Sećate se Irene Paunović, devojke iz Adrana koja se od rođenja mučila sa cističnom fibrozom pluća. Irene koja se smelo upustila u borbu za goli život, u kojoj je protivnika i prepreka bilo mnogo, ali na sreću saveznika i prijatelja mnogo više. Posle pregleda u Beču su ustanovili da mora da se pod hitno radi transplantacija zbog nastavka života, gde je usledio šok od cifre koja je bila potrebna za transplantaciju od 120.000 eura. Međutim, kao što ste i sami videli, ja se nisam predavala. Posle toga došla u Kraljevo, onda organizovali sve to što je trebalo, koncerti, mediji, zahvaljujući svima vama. Znači, za 3 meseca je prikupljeno 120.000. U decembru 2011. sam stavljena na listu čekanja. U zadnjem trenutku, znači 2 dana je samo me delilo, jer posle 2 dana više nisu primani pacijenti iz Srbije. Znači, imala sam ludu sreću i čekala 10 meseci na listi čekanja, gde mi je svaki dan bio noćna mora. Znači, samo je pitanje da li ćeš osvanuti. Ali, Bogu hvala, 22. oktobra u 6 uveče stigao poziv iz Beča, gde su rekli pakuj se, pluća su stigla. Znači, ne znam da li sam bila više srećna ili u šoku ili u frci. Znači, put do Beograda, ulazak u avion, kad sam stigla tamo, znači, sve me čekalo, operacija je počela oko 6:20, završena u 11:30. Kako sam otvorila oči, kako kažu oni, kako se osjećaš, moraš da prihvatiš da su to tvoja pluća. Ja sam njima samo rekla, ja ne razmišljam uopšte, to su moja pluća. Jer znala sam da meni gore ne može da bude, znači samo može bolje da bude. Hrabra Adranka je u toku razgovora uzela terapiju koju će do kraja života morati da konzumira, ali posle svega što je prevalila preko leđa, to joj je najmanji problem. Kako samo život može da piše romane, da spusti u ponor, ali i iz njega podigne preko noći, u nastavku priče opisuje naša junakinja. Ja sam mog sadašnjeg supruga upoznala preko svoje grupe. Znači, prvo, eto, bio je u mojoj grupi, dosta se angažovao, dosta mi je pomogao i bili smo prijatelji, drugari, onda je dolazio on ovde pre transplantacije, bio je sve vreme uz mene, posle transplantacije dolazi u Beč i tako je se rodila ljubav, znači, onda smo se 19. aprila venčali i moja bajka traje i zahvalna sam na tome što sam srela osobu svog života. Ispunjena, srećna i u tome. Znači, ja kažem da je bila potrebna transplantacija da bi pronašla ljubav svog života i stvarno sam mu zahvalna što je uz mene i što me čini ovako srećna. A da sve bude kako se samo poželjeti može, pobrinula se sudbina ili, što reče Bajaga u pesmi, ko zna šta li je. Pa Irena sa svojim suprugom Goranom živi u nemačkom gradu Pforzheimu, udaljenom 50 km od Stuttgarta, koji nazivaju Ruža vetrova, gde je vazduh najčistiji i gde pluće ove kraljevčanke funkcionišu besprekorno, a i Beč je blizu zbog redovnih kontrola. Pitali smo Irenu šta i kako dalje. Ja ću da se potrudim da svoj život posvetim ljudima koji imaju slične probleme, koji imaju uopšte probleme, znači i planiram, Bože zdravlja, knjigu da napišem, znači da svest ljudima otvorim ka nekom životu gde treba da budu zadovoljni sa malim stvarima. Koliko je život vredan, samo kad se ujutru probudiš živ i zdrav. Znači, to je najveće bogatstvo. I uvek sam pričala, nemojte očekivati čuda. Čuda stvarajte sami. Znači, treba biti zadovoljan na malim stvarima. Jer dok si zdrav, ti si najbogatiji čovjek na svetu. Zbog lekove koje mora da unosi kao terapiju, Ireni nije preporučeno da ostane u drugom stanju, jer niko ne može da garantuje kako bi iznela trudnoću i kako bi se sve to na dete odrazilo. Nažalost, to ne smem zbog tih lekova, ali ni to nije ništa strašno za mene, s tim sam se pomirila, posvetit ću život dragim osobama, prijateljima, tako da mi nije to više problem.
kako što kažu, ima mnogo lepih stvari u životu. Irena tvrdi da je sve što je snašlo uticalo na to da neke ljude približi sebi, te da ima i onih od kojih je očekivala makar toplu reč, ali je nije dobila. Svima koji su makar jednom pitali za zdravlje, poručuje. Hvala svim divnim ljudima, znači koji su bili od početka uz mene i koji su još uvek tu i koji me kontaktiraju i kome god je potrebna bilo koja vrsta pomoći u vezi saveta, sve ovo što sam ja prošla tu sam, moji brojevi telefona su dostupni svima, znači slobodno mogu da mi se obrati. Možda će reči Irenine majke Radmile biti najbolji završetak ove priče i nauk mnogima koji prečesto od komarca prave magarca, kada ih i najmanja muka stisne. Ja se super osjećam. Sada mi je sve ono kako treba na svom mestu. Srce je puno, kad je vidim ovako sada veselu, dragu, šta da vam kažem.